Ajoj. Odakle početi? Pa, onako bogata prošlost, što bi se reklo. Da. Ima je, obimna. Pa dobro, vidi. Smijela si se sve vreme, osim kad su bile scene sa Filipom. Pa nisam primetila, ali moguće, da. Zato što je to nešto što za mene ima najveću težinu od svih mojih ljubavnih odnosa. U realitiju. Ajde da počnemo od početka, od Janjuša. Može. Pa ne može šta što se Janjuša tiče. Ja sam već rekla, ja sam njega stvarno volela i u tim trenucima sve je bilo u početku lepo, sjajno i onda na kraju ishod isti kao i kod Aneli. Tako da ovaj sada kada to gledam, znaš, mislim, to je moja prošlost, ne bih ja uopšte ništa loše pričala, ali negde onako, jeste bilo upečatljivo velika ljubav, ali zaista prošlo i uopšte nemam kako da ti objasnim bilo kakav vid, bilo čega kada pričamo o tome. Koga ti je najdraže što si videla? Ali iskreno. Tak je. I Lea. Ako izuzmemo porodicu. Pa dobro, Stanislav. A da budemo iskreni. Pa ne, hoćeš iskreno. Koji mi je najdraži? Najiskrenija emocija sa Filipom. Da. Tu se vidi emocija, pravo. Da kažeš težina, sve. Da. Da, ne mogu da kažem nešto. To su moji ljubavni odnosi. Ja sam ovde 6 godina i zaista sve što sam radila... imalo je nekog smisla, sa njim je odnos bio posle Janjuša. On je bio neko ko je bio tu uz mene, najviše sam ga volela. Da, to si rekao da su oni tvoje dve jedine ljubavi. Da, ali Filip je već. Tako da, naravno da su to lepe stvari. To je već nešto što smo gledali. Sada od toga naravno nema ništa. Prošlo je, dosta je prošlo. Neću reći naravno ružnu reč. Sve su to lepe stvari. Onako kad gledamo na klipovima, naravno bilo je loših, ali ovde se gledamo lepe, tako da... Izvinjam se, obivšemo sve najlepše mašice. Janjuše, vaša ljubavna priča godinama je trajala. Da, upoznali smo se u Zadruzi 3. Janju nisam znao nikada, samo sam jedan klip video kada je ona šerpa u pitanju bila, tad sam bio u Kini. To je jedan od 5 klipova koje sam gledao tamo dok sam boravio. Ona je ušla tu... Ne znam koji je to bio mesec kada je ušla u Zadruzi 3. Ne mogu da se setim tačno, nešto je bilo na početku. Tu smo, ajde da kažeš, krenuli da se družimo i naš konkretan neki da kažeš prvi dodir, neki da kažeš konkretna situacija desila se 30. maja. 31. velikog šefa, mi smo se 6 meseci tako je to družili tamo ovamo i zapravo... Majin odnos svaki se završava kao što se završava sa svakim muškarcem. To sam pokušavao malo priobjasniti i Jovani Pivačici. Nažalost, i djevojka koja je uložila toliko... Onda sam ja, kada je bilo, nisam ja priznao, naš odnos se znao kakav je. Da, sve to bilo vidno. Pa sve to vidjeno. Tu su bile scene gdje ti od toliko stvari izbrneš nešto lijepo, ali tu je generalno bila kataklizma njenog ponašanja. I njeno ponašanje zapravo je uzrok svega onoga što ona zapravo neće da shvati. Svaki odnos je bio tako loš i što sam rekao i Jovani Pjevačici, njihovo stanje je tako da ih nijedan muškarac na kraju neće priznati ni prihvati, baš zbog tih stvari kojima one neće da porade na sebi. Odnos sa svakim muškarcem u realitiju je bio jako turbulentan i uglavnom je bio sa tim nekim, da kažeš, fizičkim scenama. Ne znam šta kažem, to je bilo prije... Jel si imala sa čorbom te scene? To je bilo prije 4 godine, naš odnos je bio... Ni sa čorbom, ni sa... Ajde, tu jednu slađu smo imali i Stanislav i ja, ali generalno turbulentni odnosi su bili sa Janjušem i sa Filipom. Mislim, ja sam ovdje 6 godina... Imala si sa Janjušem, sa Filipom, okej. Ali samo sekund, ali ako ćemo... I sa Malim Bilalom, da. Da, ja se ne slađam, meni ne interesuje slađa, to je bilo prije 4 godine. Da vidimo da isti odnos bio i sa... Da, ali komentarišemo. Da, naravno, komentarišemo i radila je dosta neki, da kažem, od scena i posle tog realitija i napolju pravi gluposti, ko što se vidjelo da sa najboljom drugaricom. Ništa, ja sad tu njoj ne govorim nešto loše, samo kažem da neće nikad naći niti biti srećna ni sa jednim muškarcem ako nastavi ovako. Bilo je prije 4 godine, desilo se kako se desilo, ja sam to presjekao i uvijek sam htio da bude
da se ne svađamo. Nema potrebe, mi niti imamo bilo šta više da kažemo jedno drugo, niti interesuje, treba da interesuje jedno drugo. Pogotovo ne da se vrijeđamo posle 4 godine i da dolazi. Uvijek govore da li ja spuštam loptu. Ne treba da spušta lopta, da budemo ni dobri, ali ne treba ni da se vrijeđamo. Da budete korektni. Ej, ne treba, uopšte nema potrebe. Prije 4 godine kad se nešto desi, gotovo je. Ja sam, posle toga kad sam bio na polju, nisam se zaljubio ni u jednu osobu, pokušavao sam neke stvari da vratim koje nisu se mogle vratiti, onda se zaljubio posle toga, posle njenog, da kažeš, u nju kad sam se tad zaljubio, posle toga jedina osoba u koju se zaljubio bila je Anjel. Ja nisam napolje imao nikakve odnose, nikakve zaljubljive na 4 godine da se zaljubim u nekoga. Da, niko te nije toliko... Nije me, mogao sam ovako, sam petljao i to je normalno. Pa dobro, da. Ali posle toga je jedina osoba koju se zaljubio bila... Šta nije strašno? Stanislave, video si Majinu istoriju. Nije strašno. I kako ti se čini? Pa šta da kažem, pa već mi je rekla, već je bila pričala o tome svemu. Pa dobro, kako se tebi čini kad gledaš? Ti si rekao da nisi gledao reality, evo imao si priliku da vidiš neke scene. Pa vidio sam ove zdjele i te neke stvari. Ja još nisam zaživio, ja sam valjda u startu sam ovaj... Riješi se toga da ne doživim takve neke stvari. Pobjegao si na vrijeme kod čorba. Na vrijeme sam pobjegao i to je to. Samo što je prije bilo, rekao sam da je bila ljepša bez ove vilice ovako. Kad nije imala ovo tu. Kaže da sam prije bila lepša. Šali se. Majo, ti kad izađeš istopi sve. I to je to. Mašo, moram da dodam da stvarno što se tiče, eto svi su prokomentarisali taj moj odnos sa Filipom. Ja sam samo rekla da je taj odnos za mene imao najveću težinu. Znaš, i to je zaista istina. Sada kada nemam emocije, kada je sve to prošlo, čovjeka nisam videla godinu dana da neko ne pomisli nešto kako ne treba. Naravno da mogu da pričam opušteno i da pričam onako kako je realno. Ja sad ne mogu da kažem da sam voljela nekog drugog najviše kad nisam. Tako da ništa to nije strano što sam ja stala i tu, znaš, onako gledala jer su to bili neki trenuci koji su meni u tom trenutku bili najlepši. Eto, to je to. Ok, hvala Majo. Idemo i na sljedeće uspomene.